Štampano izdanje je u stalnom padu što se tiče prodatog tiraža. Imamo sve manje i manje pretplatnika, sve manje i manje čitaoca. Paralelno s time, naravno, i prihodi nam opadaju stalno. Recimo, prve godine od kad smo mi preuzeli ovaj posao, u strukturi ukupnih prihoda, otprilike 90 i nešto posto od prihoda nam je bilo od prodaje novina. Danas nam je ovaj udeo manje od 50. Globalna je pojava da štampano izdanje je u stalnom padu. I to je i generacijski problem, i tehnološki problem, a svi znamo razloge, svi uzimaju, čak više ni ne laptop ili stolni račun, a svi uzimaju u ruku mobilni i scrolluju i, kako da kažem, oni misle da su informisani. Ono što se stalno povećava, to je udeo od projekta, od raznih donatora, moram reći pre svega od međunarodnih donatora. Šta proizilazi iz svega toga? I dalje smo nezavisni, i dalje smo slobodni, i dalje smo jako ponosni na to, ali moramo konstantno i permanentno da radimo na tome da preživljavamo i da nađemo uvek neke dodatne resurse koji nam omogućavaju takozvani sustainability. Moja poruka, ako mogu da pošaljem neku eventualnu poruku, da skrenem pažnju međunarodnim, inače i svim donatorima, da ako je moguće u budućnosti više da stave u fokus taj aspekt, znači da mi radimo svoj posao, a ne možemo stalno da budemo genijalci i da izmislimo nešto radikalno novo.